Koje sve preglede je potrebno da uradi jedno dete koje ima dijabetes i koje su promene potrebne da se uvedu u taj novi život koji on ima? O svemu ovome mi smo priličili razgovor sa doktorkom Nadom Marković-Trajković. Pa u principu decu koje ustanovimo povećan nivo šećera u krvi idu kod dečeg endokrinologa i samim tim upućujemo ih u opštu bolnicu Pančevo, a po potrebi na institut ili u Tiršovu. Uglavnom, taj tempo kontrola endokrinolog daje i deca imaju, ova devojčica kao što sam rekla, ona ima svoj dnevnik gde upisuje kretanje šećera u toku dana i samim tim idu na kontrole kod očnog i zavisno od drugog, sve zavisi da li dete ima još neku bolest. Nemate pravilo kod dijabeta da će nastati. Ukidač su uglavnom virusne infekcije. Nemamo, mi na ovoj teritoriji imamo dosta dijabetičara u odraslih, ali sva sreća, kažem, nemamo kod mladih, tako da jednostavno pratimo ih. Mislim, evo, u 7. razredu je obavezan u toku sistematskog praćenja glikemije i holesterola i tako da to svake godine sedmacima radimo te analize laboratorijske obavezno. Za razliku od nekih drugih koji to ne obavljaju, recimo, to znam iz drugih izvora. Moje iskustvo u mojoj porodici i među decom sa kojim radim je da im stalno pričate. Stalno im pričate i navodite pozitivne primere. Nekad morate i negativne, ali uglavnom gledate da im zdrave navike usadite. Evo kažem, svaki put kada dođu na sistematski, ja se potrudim da im kažem to treba, a to ne treba. E sad sve zavisi, znate, moramo da imamo i podršku i roditelja i isto tako i u školi da nam nastavnici pomognu u tome. Jer ako s vami to radimo, oni dođu vrlo, mislim, jednom u dve godine ili kad su bolesni, a tada vrlo malo vode računa o tome da li će jesti i kako će jesti. Bitno je da se tu ona glavna bolest zbog koje su došli izleči. Tako da, u principu, znači, škola, porodica i lekar moraju zajedno da rade što se toga tiče. Ja im stalno govorim da ujutru moraju da krenu u školu i da uzmu obrok. Ne treba da bude to neki veći obrok, može da bude parče hleba i jogurt ili kifla i čaj i da onda ne dođu u situaciju da im prvi obrok bude užina u školi koja je negde oko 10-11 sati. I onda u toku dana trebalo bi da imaju užinu, ručak, večeru i popodnevno isto tako neku užinu. Sve zavisi da li se bave sportom i koliko su aktivni. Ako nisu aktivni, onda ne treba nešto puno da uzimaju hrane, ali svakako ne smiju, iako su gojazni, da idu na dijetu, jer onda neće biti koristi od toga, jer oni rastu i moraju da uzimaju dovoljno i vitamina i melančevine, svega mora da bude raznovrsna ishrana.